Dobro vam večer i dobrodošli u 41. slagalicu u 88. ciklusu. Večeras počinje drugi deo ciklusa, odnosno četvrtfinale. Da vidimo kojih osam takmičara se plasiralo u četvrtfinale. Prvi četvrtfinalni par, Daniel Predarski i Ilija Lončar. Drugi par su Lazar Đurđević i Ivan Petrović. Treći četvrtfinalni par, Marko Jelić i Marko Kostić. I poslednji četvrtfinalni par u 88. ciklusu, Miloš Anđelković i Darko Ostojić. Dakle, večeras se takmiči prvi četvrtfinalni par. Naš plavi takmičar, Daniel Predarski. Dobro večer. Dobro večer, Daniele, kako ste? Dobro. Jeste spremni za četvrtfinale? Yes. Spreman, da. Imali ste samo nekoliko dana pauze. Bilo je nekoliko dana, ali nije loše da se ne gubi kontinuitet. Da, možda lakše bude ovako. To ćemo da vidimo. Ja vama želim mnogo sreće. Hvala vam. I ste večeras naš plavi takmičar, kao što smo rekli, a njegov protivnik u četvrtfinalu je Ilija Lončar. Dobro večer, Ilija. Dobro večer. Vi ste imali malo veću, viđite slobodno. Vi ste imali malo veću pauzu. Tako je. Jeste se vi nekako spremili? Da li u stvari postoji način da se spremite za nastavak takmičenja? Samo neki psihički odmor. I to je u redu, to je sasvim, spremno. Sasvim dovoljno. Ja vam želim mnogo sreće u četvrtfinalu. Izvolite, vi ste večeras na poziciji crvenog takmičara. To je naš prvi četvrtfinalni par. Oni kreću sa takmičenjem odmah i to igrom slagalice. Daniele, vaše slovo u prvoj igri su? Stop, stop. Na Ž? Stop, stop. O, E? Stop, stop. T, Nj? Stop, stop. S, F? Stop, stop. K, I? Stop, stop. A, V, vreme? Vreme nam je isteklo da vidimo ko ima dužu reč. Daniele? 8 slova. Šta vi kažete? 10 slova. Da vas čujemo, Ilija? Životinska. Životinska. Nemamo u ponudi dva i, nažalost. Da čujemo vas, Daniele. Životinje. I to je isti slučaj, nema dva i. Da vidimo našu reč. Ima 11 slova i to je reč nekažnjivost. Nadamo se da će naši četvrtfinalisti biti uspešni u drugoj igri slagalica, a slova bira Ilija, izvolite. Stop. Stop. Ilina slova su S, I. Stop. K, T. Stop. Stop. R. Stop. Stop. H, T. Stop. Stop. P, I. Stop. L, A. Vreme. Nemamo više vremena. A koliko slova ima Ilija? Probaću 9. Dobro. Daniele, vi? 10. Da vas čujem. Prelistati. Prelistati, a vaša? Hipersila. A naša reč ima 11. Spletkariti.
Idemo na drugu igru, da vidimo ko će biti brži u računanju. Igramo Moj broj, a brojeve sada bira Daniel. Stop, stop, stop. 766 tražimo, možete koristiti stop, brojeve. Stop, 2, 5, stop, 7, stop, 7, 15 stop. I 25. Vreme. Vreme nam je isteklo. Daniela, imate li tačan broj? 764. Ilija, vi? Tačan broj. Izvolite, Ilija. 2 puta otvorena zagrada, 15 puta 25 plus 7, zatvorena zagrada plus 7 minus 5. To je to. Vama prvi poeni, a mi smo računali isto tako. I sada je red da i vi birate brojeve. Izvolite, Ilija. Stop. Stop. Broj koji sada stop. Tražimo je 306, a možete da koristite stop. Brojeve. Stop. 4, 6, stop. 5, stop. 4, stop. 20 i 50. Vreme. Možemo da prekinemo vreme. Odlično. Naši četvrtfinalisti su u drugom delu igre bili brzi. Izvolite, Ilija. 6 puta otvorena zagrada, 50 plus 4 podeljeno sa 4. Zatvorena zagrada jednako. Jednako, 306 i vama 10 poena, a mi smo računali isto tako. U ovom momentu rezultat izjednačen. Da vidimo šta će se desiti u igri korak po korak. Krećemo od vaše koraka, Daniele. U prenesenom značenju to je vešta osoba. Dalje. Kažete, Ilija? Artist. Ne, idemo dalje. Ima i morsku verziju. Zvezda. Izvolite. Kako? Zvezda. Ne, šta vi kažete, Ilija? Dalje. Evo trećeg, spada u red zveri. Daniele. Lisica. Nije, Ilija. Dalje. Idemo na četvrti korak. Latinsko ime joj je Lutra Lutra. Dalje. Daniel kaže dalje, Ilija. Lasica. Ne. Evo sledeće koraka. Porodica su i kune. Šta kažete, Daniela? Veverica. Ne. Ilija? Vidra. Vidra, tako je. Poslednja dva koraka glase. Izvanredan je plivač. To je životinja gibkog tela koja živi pored reka i drugih voda bogatih ribom. I sada je red da otvorim vaš prvi korak. Može? Može. Česta je u geometriji. Izvolite. Linija. Ne. Daniele? Spirala. Ne. Evo drugog. Ima je zemlja. Šta kaže Ilija? Osa. Osa, odlično. Taj pojam smo tražili. A koraci koji nismo otvorili glase, ima svoje gnezdo, spada u opno krilce. Ona je centar oko kojeg se nešto okreće. Dodajte joj B i postaće neobuvena. I to je insekt sličan pčeli. Ilija se dobro snašao u prethodnoj igri, da vidimo ko će biti bolji u igri skočko. Krećemo od vas. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko i tri pika. Da vidimo sada. Tri pogođena, odlično, Daniele. Skočko, pik, pik, herc. To je to. Vama poeni u igri skočko.
Idemo na drugi deo igre, a sada počinje Ilija. Izvolite. Hvala. Herc, herc, karu, karu. Jedan pogođen. Tri zvezde i karo. Dva pogođena. Zvezda, pik, pik, karo. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Tref, zvezda, tref, karo. Svi su tu, samo nađite prava mesta. Tref, tref, zvezda, karo. To je to. I vama po Eniliju u igri skočka. Da vidimo da li će pitanje u igri ko zna zna biti teška našim četvrtfinalistima. Evo prvog. Koja vrsta reči je reč umah? Šta kažete, Daniele? Uzvik. Ne, već? Imenica. Prilog. Idemo na drugo. Koji čuveni kompozitor ima nadimak kralj valcera? Daniele? Johann Strauss. Johann Strauss? Mlađi. Mlađi, tako je. Treće pitanje glasi. Koliko uglova ima heptagon? Daniele? Sedam. Tačno. Evo četvrtog. Prema grčkoj mitologiji glasnik bogova zvao se... Daniele? Hermes. U pravu ste. Evo petog pitanja za danas. Koliko vratnih pršljenova ima skelet čoveka? Daniele? Sedam. Tačno. Idemo dalje. Koje godine je u Drugom svetskom ratu potpisana Atlantska povelja? Pitamo Iliju. 1942. 41. 14. avgusta 41. Evo sedmog. Koji Nobelovac je autor drame Dugo putovanje u noć? Tačan odgovor je Eugene O'Neill. Pitanje broj 8. Kakva su vremena u naslovu filma Charlija Chaplina? Kakva, Ilija? Da pitamo Daniela. Kakva? Da kažem ja na kraju. Moderna vremena se zove film. Da. Evo, pretposlednjih pitanja. Koji je najveći grad na obali Tasmana ovog mora? Izvolite, Ilija. Wellington. Ne već? Hobart. Sidney. Evo, poslednje pitanje za danas. Koliko sekundi traje napad u košarci? Ilija? 24. Tačno. Došli smo do poslednje igre, samo je dva poena razlike. Dakle, bit će ovo zanimljive asocijacije. Vaše polje je? B3. B3, inkvizicija. Pod B, Španija. Ne, Ilija bira? B4. Gotika? Šta kažete? Crkva. Ne. Daniele? V3. V3, pedagog. Pod B, srednji vek. Tako je. Pod V ili konačno? Ili dalje? Pod V, lekar. Ne. Ilija? V4. Stroga. Kolona, V, disciplina. Ne. Daniele? V2. Đaci? Đaci, peda. Škola pod V. Nije škola, Ilija bira? V1. Desanka. Možemo i dalje. Dalje. Daniele, vaše polje? A3. Faza? Dalje. Ilija? A4. Put? Faza, put? Da li je konačno renesansa? Nije. Daniele? A2. Psihologija? Razvoj pod A. Razvoj. Razvoj, srednji vek? Dalje. Koje je vaše polje, Ilija? G4. Goli? Život. Tako je. Konačno. Razvoj, srednji vek, život. Konačno Leonardo da Vinci? Nije. Daniele? Konačno istorija. Jeste. Rešenje kolone V je učiteljica, konačno rešenje istorija. Istorija prati razvoj ljudskog društva, istorija srednjeg veka i istorija je učiteljica života. Idemo na poslednju asocijaciju, a ovoga puta prvo polje otvara Ilija.
Izvolite. Hvala. G4. G4, elektronska. Dalje. Daniele. G3. Mobilni. Mobilni, elektronska. Uređaj pod G. Ne. Ilija, vaše polje je? G2. Kredit. Kolona G. Telefon. Ne. B3. B3. Vira Daniel, razmeštaj. Pod G kartica. Nije. Ilija? G1. Dodatak. Imate li neku ideju? Dalje. Dobro, da pitamo Daniela. B4. Dnevni. Razmeštaj dnevni. Pod G dopuna. Dopuna, tako je. Hoćete kolonu B konačno, dalje. Pod B boravak. Ne. Ilija? B2. Ratni. Kolona B raspored. Tako je. Raspored, dopuna. Konačno čas. Tako je. Rešenje kolone A skraćeni, rešenje kolone V klavir, konačno rešenje časovi. Skraćeni časovi, raspored časova, časovi klavira i dopunski časovi. Posle prve četvrtfinalne partije ovo je rezultat. 82 poena danas za Daniela, a 89 za Iliju. Naravno, svi naši četvrtfinalisti dobijaju lepe poklone od Zavoda za udžbenike Srbije, koji je inače proglašen za izdavača godine na prošlogodišnjem sajmu knjiga, a naši četvrtfinalisti dobijaju rečnik pojmova likovnih umjetnosti i arhitekture. Naravno, ne danas, već sutra. Ilija, vi ste bili 7 poena bolji. Jeste zadovoljni? Pa ne potpuno, ali možemo i neizvesne četvrtfinale. Dobro, hoće sutra biti bolje? Ako bude isto, bit će zadovoljni. Dobro, zato što je ipak nekoliko poena na vašoj strani. Odmorite se sutra, vidimo se. Vi ste sutra naš plavi takmičar. Hvala. Daniele, vaši utisci danas? Pa da, ja sam danas bio vrlo loš. Pa nemojte sad toliko strogi da budete. Niste bili loši, nego prosto... Protivnik je bio odličan, da sad ne umanjujem njegovu pobedu, svakako, ali mogu ja to dosta bolje, tako ću se truditi da ispravimo to već sljedeće, mislim. Opet napominjem, samo 7 poena razlike, dakle igrate kao da danas ne postoji. Pa ovo su sada četvrtfinalne emisije i jaki su takmičari, tako da. Daniel, i vama mnogo sreće sutra. Hvala puno. To je bio naš prvi četvrtfinalni par, oni će se takmičiti i sutra. Ako želite da vidite ko je prvi polufinalista 88. ciklusa, nemojte propustiti slagalicu sutra. Vidimo se, prijatno.